Studenti su sinoć ovde na ovom mestu primili teške udarce od pripadnika javnog reda i mira. Udarci su bili teški ne samo za studente, već i za njihove prijatelje, kolege, roditelje i nas profesore. Udarci su bili usmereni protiv univerziteta. Udarci su bili usmereni protiv akademske zajednice ovde na pragu Pravnog fakulteta pri ulasku u zgradu. Osuđujemo te postupke u svakom slučaju. Ono što je činjenica jeste da autonomija univerziteta mora da bude zaštićena. Ovo nije bio udar samo na autonomiju univerziteta, već je udar na život onih koji su bili ovde. I zbog toga još jednom tražimo od pripadnika javne vlasti da se uzdrže od brutalnih napada na studente i građane naše zemlje.